Poštovani gledalci, pozdravljamo vas sa radošću na početku emisije Vera i zdravlje televizije Hram, u kojoj danas govorimo o ishrani u toku posta i značaju pravilne ishrane za prevenciju i lečenje različitih oboljenja. Naš gost je profesor dr. Vesna Dimitrijević-Srećković, internista, endokrinolog, da kažemo šef kabineta za ishranu i prevenciju metaboličkih poremećaja klinike za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma Kliničkog centra Srbije, ali i jedan od autora jedne divne knjige, čiji je naslov Post put u život. Profesorka, dobrodošli. Da odmah na početku kažemo da je zajedno sa vama knjigu pisao i jedan profesor Bogoslovskog fakulteta u Beogradu. Tako je. Knjiga je napisana, znači, profesor Vladimir Vukašinović sa Bogoslovskog fakulteta i ja, profesor Medicinskog fakulteta. Znači, spoj medicine i teologije, možda nešto neobično, ali interesantno i novo, ne samo na ovim našim prostorima, nego možda i šire. Kako je knjiga nastala, možda je to interesantno za naše gledaoce. Pa mi smo održali jedno predavanje na dijabetološkim danima Srbije, mislim da to bila 2012. godina, na temu Hrišćanski post u lečenju hroničnih bolesti. Tako da to predavanje je zapravo bio i uvod u početak ove knjige. I prvo poglavlje knjige zapravo i nosi taj naziv Hrišćanski post kao metod prevencije i lečenja dijabetesa, ateroskleroze i raka. Da kažemo da se naravno zna da je post pre svega izraz i izvor duhovne snage čoveka, ali da je dimenzija o kojoj danas govorimo izuzetno važna. Šta biste vi izdvojili i šta je u knjizi izdvojeno kao najvažnije? Post predstavlja, dakle, jedinstvo i telesnog i duševnog u čoveku i mi znamo da su mnoge bolesti savremenog sveta upravo nastale zbog neravnoteže duhovnog i telesnog u čoveku. A naš hrišćanski post, on je potpuno u skladu svih savremenih naučnih učenja o ishrani, a posebno mediteranskoj ishrani, koju ja proučavam već više od 20 godina. Tako da to je možda jedna ovako interesantna ideja, da sve one bolesti na koje možemo delovati mediteranskom ishranom, ja sam zauzela taj stav da te bolesti možemo lečiti i postom. A to su brojni poremećaji, počevši od gojaznosti, pre svega kao osnovnog poremećaja, zatim metabolički sindrom i nešto što njemu prethodi, što se zove premetabolički sindrom. Zatim, jedan poremećaj kojim se ja bavim već 20 i više godina, a to je prevencija dijabetesa, dakle predijabetes, koji ima dve kategorije, blažu i težu, povišenu glikemiju našte i intoleranciju na glukozu. Zatim tu je šećerna bolest dijabetesa sa svim svojim komplikacijama i ranim komplikacijama i kasnim, od ranih komplikacija promene na očima, dijabetesna retinopatija, na nervima polineuropatija, promene vezane za bubrge, dijabetesna nefropatija, kao i one promene vezane za velike krvne sudove srca, mozga i donjih ekstremiteta. Jel? Tako da, ako postignemo jednu dobru glikoregulaciju zdravim načinom ishrane, bilo da se radi mediteranska ishrana ili da se radi o postu, mi na taj način postižemo dobre vrednosti i onih parametara koji nam pokazuju kakva je regulacija tokom dugoročna regulacija, recimo šećera, to naši pacijenti dobro znaju, hemoglobina A1C, glikozilovani hemoglobin. Znači, mi na taj način sprečavamo sve ove kasne komplikacije ishranom, koja je veoma važna komponenta. Zatim, sledeće bolesti na koje deluje i mediteranska ishrana i post, su bolesti kao što je, recimo, hipertenzija, zatim depresija, veoma interesantno jedno polje istraživanja vezano i za dijabetes i za predijabetes, a danas i za samu gojaznost, o čemu možemo nešto malo popričati kasnije. Poremećaj i steriliteta, bilo da se radi o muškarcima zbog gojaznosti ili zbog žena koje može biti zbog gojaznosti, kao što su policistični jajnici ili kod onih osoba ženskog pola koji su izuzetno mršave i koji imaju anoreksiju, nervozu. Sve to što ste pobrojali je u sastavu i sadržaju knjige, jel tako? Da, većina ovih stvari je u sastavu knjige. Možda bih mogla da kažem koje su to poglavlja. Pored poglavlja o postu, koje je prvo poglavlje i po kome knjiga i nosi naziv, sledeće poglavlje je mediteranska kardioprotektivna ishrana.
Zatim imamo poglavlje koje se odnosi na mlade, decu, adolescente i mlade sa gojaznošću stomačnom, sa premetaboličkim i metaboličkim sindromom koji vrlo često imaju udruženu i masnu bolest jetre. Tako da se tu razmatra hiperinsulinizam, insulinska rezistencija i svi drugi, da kažem, faktori uključeni u ove poremećaje i način, rešenje kako možemo da sprečimo te poremećaje. Jedno veoma aktuelno poglavlje danas jeste vezano za bolesti štitaste žlezde. Kao što znate, živimo u vreme velikih stresova, tako da su autoimune bolesti izražene, bilo da se radi o hipertireozi ili hipotireozi. Tako da pre više godina ja sam napravila jednu priču ishrana u lečenju hiper i hipotireoze. Znači, koja je to hrana koju treba da uzimaju oni koji imaju povišenu funkciju štitaste žlezde, a koja je hrana za one sa sniženom funkcijom štitaste žlezde. To je isto jako interesantno. I možda, možda je to sad moment da nešto pomenem, da mi ovih dana dolazi izuzetno mnogo ženica koje imaju Hashimoto tiroiditis, koji je u sklopu, znači, jedna vrlo česta danas autoimuna bolest, ali i osoba ženskog pola nešto češće, koje imaju strumu, znači imaju čvorove štitaste žlezde ili jedan ili više čvorova, znači struma nodoza ili struma polinodoza. Sve se to može naravno pratiti, ali nešto što bi možda bio apel, što sam ja danas upravo, pošto sam danas imala jednu veliku ambulantu i raspravljala sam i sa mojim studentima danas o tome, skrenula bih pažnju javnosti na neke strumogene supstance iz hrane koje se možda danas nešto više koriste, prosto možda iz nemanja dovoljno informacija, a to je povrće koje mora da pretrpi neku obradu, makar na pari 7 do 10 minuta, kao što je kelj, kao što je prokelj, kao što je karfiol, zatim keleraba, brokoli. Znači, to su povrća koje neku termičku kratku obradu moraju da prođu, jer ako bi se uzimala sirova, znači, ili sok od njih, te strumogene supstance dovode do poremećaja, znači, rada štitaste žlezde. Ovo je prvo mesto gde ja to kažem danas, a mislim da je važno, jer ja to možda ne bih zaključila da nije veliki broj pacijenata koji mi svakodnevno dolaze i u razgovoru smo došli do nekih dakle, zaključaka. Zato prosto apelujem da te vrste povrća moraju, ako ne da se obare, onda bar da se na pari pripreme. To mislim da je jako važno. Vratit ćemo se razgovoru o značaju pravilne ishrane, dakle u prevenciji lečenju oboljenja, kao što smo i najavili, ali da kažemo nešto o prednostima posta. Da. I da kažemo nešto o tome da ishrana tokom posta može biti i ukusna i raznovrsna, a naravno kako da ne. Zdrava. Kako da ne. Ono što je jako važno, u ovoj knjizi nalaze se i jelovnici posni. Za sva četiri naša posta velika, božićni, vaskršni, petropavlovski i gospodinski. Tako da kako su se te godine kad je nastavila knjiga, kako su dolazili postovi, tako smo mi prosto pravili kombinacije hrane koje su prilagođene i vremenskom godišnjem dobu. Tako da to su sedmodnevni jelovnici koji su po ugledu na jelovnike koje sam ja već, da kažem, pre 20 i više godina sačinila, one standardne mediteranske. Evo ovde vidimo jedan mediteranski od 2000 koji je namenjen osobama muškog pola. Zatim nešto manji kalorijski unos je za osobe od ženskog pola od 1800. Znači, to su sedmodnevni jelovnici koji imaju tri glavna obroka i dve do tri užine. Ova treća užina namenjena je onima koji imaju eventualno večernju dozu insulina. A za ostale uvek kažemo na edukacijama da ne moraju tu večernju užinu da uzmu, jer zapravo poslednji obrok ne bi trebao da bude negde posle 7 sati. Dobro je sve to izbalansirano. Na poleđini jelovnika nalaze se tablice zamene, ADA tablice zamene, tako da vi možete jelovnik potpuno da prilagodite onome što vi volite, koje je godišnje doba, šta vam se trenutno nalazi, znači, kod kuće, šta imate pripremljeno. I jako je važno da na taj način, znači, osoba će koristiti, upravo sama će napraviti ono što najviše voli, koristeći ova neka pravila koja mi učimo pacijente i moji dijetetičari na klinici, a ja jednomesečno organizujem velike edukacije na našoj klinici za endokrinologiju pod nazivom Mediteranska ishrana u prevenciji i lečenju po ovih malo beprobrojenih bolesti.
a to je gojaznosti pre dijabetesa, ateroskleroze, masne jetre, depresije, steriliteta i nismo malo prepomenuli jedno još poglavlje knjige, to je osteoporoza, koja je jako važna, i menopauza, ishrana u tom periodu, kao i poglavlje o raku, ishrana u prevenciji i lečenju karcinoma, koje je danas u velikom porastu, tako da i to je nešto što je prosto aktuelno i o čemu smo razmišljali. I dakle, jedno poglavlje knjige posvećeno je i karcinomu. A što se tiče posnih jelovnika, oni su, znači, prema ugledu na ove mrsne, sačinjeni i oni pacijenti moji koji to već koriste, prosto su zadovoljni jer ne samo da poste, oni ne dobijaju na telesnoj težini, oni gube. I ako imaju nešto od ovih poremećaja, dolazi prosto do saniranja i do normalizacije ovih pobrojenih poremećaja. Da, zdravlje kao ravnoteža, dakle. Da. Šta biste od namirnica koje inače koristimo za vreme posta izdvojili i koje preporučujete, a koje ne? Pa vidite, kada je u pitanju hleb i žitarice, znači, izdvojila bi sve integralne vrste hleba, hleb od celog zrna, pre svega, zatim zamene za hleb kao što su kuvana pšenica, kuvani kukuruz, špageti kao izuzetno zdrava hrana sa niskim glikoznim indeksom, zatim kuvan pasulj, kuvano sočivo, leblebija, recimo humus koji možemo da pravimo od leblebije i tana kao jedan dobar namaz koji može da nam bude koristan u postu preko hleba. Dakle, to su sve zamene brojne, zatim pahuljice ili flokovana zrna ovsa, ječma, raži, znači koje možemo takođe koristiti. A što se tiče, recimo, druge kombinacije šta uz to, pa povrće, obilje povrća može da nam, jer ono što moramo da znamo da negde oko 45 do 55% da kažem ugljenih hidrata u zdravom, pravilnom načinu ishrane treba da čine ugljeni hidrati, voća, povrće, žitarica. Mi ne smemo da zanemarimo voće, ne smemo da zanemarimo povrće, jer one upravo sadrže dijetna vlakna. A dijetna vlakna su nam mnogo važna da bi pre svega gubili na telesnoj težini. I zato su ona postižu, dakle, normalizaciju, koristeći ovu hranu, postižemo normalizaciju i masnoća i glikoregulacije, imamo sitost, imamo prevenciju raka debelog creva. A voće će biti uglavnom korišćeno za užine, sve vrste voća. Oni koji imaju poremećaj šećera, hoće da postoje, oni samo ne bi smeli da jedu grožđe, smokvu, šljivu i bananu. Mi znamo da postoje dve vrste povrća. Povrće manje kalorično, više kalorično. Više kalorično je recimo cvekla, šargarepa i 100 grama ovog povrća čini jednu jedinicu. Dok manje kalorično je recimo plavi padličan, tikvica, kupus. Tako da ćete vi uvek moći u toj količini koliko je za obrok da zamenite. Još uvek, evo, mart mesec ima turšije uz taj, da kažem, integralni crni hleb, nešto od turšije može da se uzme, može da se napravi, kažem, neki namaz. Špagete ističem kao izuzetno zdravu hranu. Naravno, u danima kada se jede riba, koristit ćemo ribe i rečne i morske. Važno je da način pripreme, da nema prženja i pohovanja, da hrana bude kuvana, da instalna na vodi sa dodatkom ulja na kraju, pečena u rerni, pripremljena na pari. Sad možemo u postu koristiti dosta, vraćam se na povrće, voće vitaminskih salata, od rendane, recimo cvekle, celera, jabuke, pa dodati malo čičoke, dodati malo džumbira, staviti maslinovo ulje. To je salata koja može ceo dan da se koristi, da se porcija neposredno pred obrok, da se u tu porciju stavi malo limunske kiseline ili malo soka pomoranče, mandarine i da bude jedna, da kažem, bogata i vitaminima i antioksidantima salata koja nije ni skupa, a zdrava je. I naravno sva variva, sva naša barena povrća, kuvana jela kao što je grašak, kao što je boranija, znači mahunarke, treba da budu zastupljene. Tu su naravno i listata povrća koja treba koristiti, bilo da se radi o spanaću, kelju, karfiolu, ali kažem, ova neka povrća moraju da prođu neku termičku obradu. Naravno, u postu nema mlečnih proizvoda, nema mesnih proizvoda, ali zato ćemo zamene za proteine u postu naći iz belančevina. To su belančevine pečuraka. Pre svega mogu da budu belančevine iz pasulja i sočiva, te biljne belančevine. I kad već pričamo o belančevinama, to je isto još jedan apel koji prosto osjećam dužnost da moram da kažem, da radeći znači nefropatiju kao priču komplikacije dijabetesne, odnosno bubrežne poremećaje,
a možda je značajno što sam ja vezana za bubrege i to što sam ja još pre možda 20 i više godina doktorirala iz oblasti dijabetesne nefropatije. Znači, bubrezi su mi nešto vrlo, vrlo blisko. Tako da svaki moj pacijent biva ispitan tako da mu se radi klirens kreatinina, da mu se radi mikroalbuminurija, znači ona najfinija, najdetaljnija analiza koja pokazuje najmanje količine albumina koje bubreg može da izluči, što zapravo pokazuje da li postoji oštećenje ili ne. Šta je važno? I zašto u stvari u priči post, kako tu možemo da nešto važno kažemo, zašto je post, zašto tvrdimo da je post ima efekta ne samo na regulaciju šećera, masnoće, prevenciju ateroskleroze, već i raka? Poznato je da rak nastaje zbog preteranog unosa belančevina, mesa i sira. To je jako važna stvar. A u postu mi nemamo ni sira, ni mlečnih proizvoda, ni jogurta, ni mesa. Znači, smanjen je unos belančevina. Mi time, dakle, štedimo ne samo bubrege od povećane hiperfiltracije koja zbog preteranog unosa belančevina može da dovede do bubrežnih oštećenja, mi štedimo organizam i od nastanka karcinoma koji može da bude vezan pre svega za crvena mesa. Odnosno smanjujemo rizik. Smanjujemo rizik pre svega za crvena mesa koje bi se u zdravoj ishrani inače trebalo ograničiti jednom u 7 do 10 dana bi moglo da bude neko juneće, teleće meso. A da više bude ribe i više piletine. Tako da post je dobar zato što znači, mi imamo te biljne belančevine koje ne opterećuju bubrege tako kao što opterećuju životinjske belančevine. I ono što je jako važno, što moram istaći, što je glavna karakteristika ove ishrane, jesu ulja, i to maslinovo ulje koje sadrži mononezasićene masnoće, koje su lekovite, one smanjuju holesterol, one smanjuju krvni pritisak, one smanjuju insulinsku rezistenciju. Znači, maslinovo ulje je gotovo lek. A druga korisna ulja, to su omega-3 ulja, upravo iz plavih riba, kao što je skuša, kao što je haringa, kao što je tuna. Znači, to su te omega kiseline. One popravljaju masnoće, lipidni status, one popravljaju one faktore zapaljenja i tromboze koje se luče u masnom tkivu svih gojaznih ljudi. Jer masno tkivo stomačno predstavlja jedan novi organ, aktivan organ hormonski, koji luči te faktore inflamacije, zapaljenja. Tako da je čovek koji ima stomak, čovek sa pod rizikom i za dijabetes, i za infarkt, i za depresiju, i za rak, i za seksualnu disfunkciju i sterilitet. Čovek sa stomakom. Dovoljno razloga da se čovek zamisli i preispita svoje navike u ishrani. A ove omega-3 kiseline, one popravljaju te faktore zapaljenja i tromboze. I još nešto popravljaju. Popravljaju, sprečavaju i osteoporozu. Postiču tu aktivnost koštanu da dođe do bolje izgradnje koštane mase i da ne nastupi osteoporoza. Znači, to su velike prednosti. Dakle, mi smo sad pobrojali ugljene hidrate, rekli smo masnoće, jel da, koje bi trebalo generalno u zdravoj ishrani da budu manje od 30% i da kažemo one životinskog porekla da budu manje od 8% životinskog porekla. To je i kad normalno jedemo, kad nije post, da bude manje od 8%, to je sve ono što unesemo iz nekog sira, iz neke piletine, iz nekog mesa, manje od 8%. Suncokretovo ulje na najmanje količine svesti, jer to su te omega-6 kiseline koje se smatra po nekim novim naučnim stavovima da također mogu da pogoduju inflamaciji. Ali zato povećati maslinovo ulje, negdje na 11 do 15%, upravo zbog svih navedenih korisnih svojstava. Gde još grešimo u postu? Pa znate gde grešimo? Grešimo kad je u pitanju beli hleb. I kad su u pitanju koncentrovani šećeri, razni džemovi, med. Što se tiče meda, tu neću da kažem da grešimo, jer ako posmatramo šećer i med, šećer je nešto što dovodi do, što, kada uzimamo do skoka insulina, do hiperinsulinizma. A taj višak insulina je nama direktno odgovoran, znači, za i nastanak dijabetesa. Taj višak insulina vezuje natrijum koji ulazi u krvne sudove, pa je uzrok i hipertenzije. Kad čovek smanji da jede slatko i kad smrša, on neće morati da uzima ni toliko lekova, on će umjesto 3 leka da uzima jedan ili ni jedan lek. Onda nam insulin izaziva kancer, hiperinsulinizam. Tu je taj spoj gojaznosti i nastanka karcinoma.
To su neke stvarno važne stvari koje moramo da kažemo. I sad vidite, ja kad pričam o postu, ja nekad volim da kažem, jedno predavanje nedavno je bilo, baš kad smo imali drugu promociju ove knjige u Gvarneriusu, ja sam na toj promociji potpuno priču okrenula da kažem da može postom da se izleči depresija. To je interesantna postavka. Vidite kako. Ne mislim sad da depresije neke koje su možda genetske i kod mršavih osoba iz nekog drugog razloga. Ovo mislim na depresiju kod gojaznih. Zapazila sam pre mnogo godina da što gojaznija osoba, ona je nekako, da kažem, tužnija, depresivnija, umornija. Mi to tada nekako nismo znali, jer ja sam stalno tvrdila da ima nešto u stomaku se luči. Sam govorila na tim mojim predavanjima, luči se nešto u stomaku, znate, i to ide u mozak i pravi depresiju. Da bi sad posle 10 godina, evo, mogla da kažem šta je to što se luči u stomaku, to su zapravo upravo malo prepomenuti ti faktori inflamacije, citokini, interleukin 2, interleukin 6, tumor, nekrozis, faktori drugi. Oni se luči, šta čine? Oni odlaze do nivoa mozga. Na nivou mozga presecaju stvaranje serotonina, hormona sreće i triptofana. I tu nam se blokira hormon sreće, on se ne stvara, a stvara se tu jedna otrovna toksična kiselina, koja na nivou mozga dovodi do jako teških oštećenja i oštećenja nervnih ovojnica, demijelinizacije, čak i umiranja apoptoze određenih moždanih ćelija. A klinička manifestacija jednog takvog stanja je upravo ta bezvoljnost i depresija. Mi da bi to dokumentovali, mi smo radili našim pacijentima jednu skalu psihijatrijsku, Hamiltonovu, s kojoj ima određen broj pitanja, da vidimo, ako se iskreno odgovori, koliko ima depresije i šta mogu danas da kažem, da depresija u Srbiji, pošto je to bila tema rada koju sam ja u Vancouveru predstavila pre 2 meseca na Svetskom kongresu, to je bio jedan od radova, jeste upravo da nam deca gojazna imaju depresiju 32% blagu i 7,5% srednje tešku. I vidite, tu sam jedno pitanje postavila pre 2 godine na drugoj konferenciji. Došla mi je ideja, ako skinemo stomak, taj uzrok tih faktora, da li će nestati depresija? A kako ćemo da skinemo stomak ishranom? A da li možemo postom? Pa možemo i postom. Pa onda dolazimo da kažemo da li mi postom možemo izlečiti depresiju. Ja tvrdim da. Pomenuli ste gojaznu decu, mlade. Da. Kakve su preporuke za njih, za porodice sa takvom decom? Cijela porodica treba da se zdravo hrani, jer desilo se da se tip 2 dijabetesa, koji je nekada znači, bio iza 40. i 45. danas pojavljuje kod mladih. To je bio razlog pre 10 godina što sam ja mlade krenula da radim, ali moram malo da utešim, nemamo toliko dijabetesa tip 2, to su možda pojedinačni, sporadični slučaji na koje nailazimo, ali imamo predijabetes koji je negde 8 do 13% u zavisnosti da li je ta blaža ili teža forma, znači to je nešto što imamo u Srbiji u tom procentu. Šta roditelji mogu da učine? Pa mnogo mogu da učine. Ajde da kažem 2 reči o premetaboličkom sindromu. Metabolički sindrom je kad imamo 3 faktora od 5. A faktori su obim struka, veći od 102 za muškarce, 88 za žene, krvni pritisak bilo kad u životu veći od 130 za 85, šećer veći od 6,1, trigliceridi veći od 1,7 i onaj dobar holesterol manji od 1,0 za muškarce i 1,3 za žene. Ko ima 3 faktora, to je metabolički sindrom. Oštrija klasifikacija smanjuje šećer na 5,6, a obim struka sa 102 na 94 za muškarce, a za žene sa 8 na 80. I ta novija kaže, dovoljno je obim struka i još 2, to je metabolički. Svako ko ima metabolički sindrom ima rizik i za bolesti ateroskleroze, i za bolesti depresije, i za bolesti steriliteta, i za karcinom. Ali meni je izazov bio šta su oni koji nemaju, kakav je rizik onih koji nemaju 3, koji imaju samo stomak. Znači svaka osoba muškog, ženskog pola kod koje mi danas vidimo stomačić, dete koji ima stomačić, kakav on rizik ima? Pa vidite, pokazala sam naučno još pre, da kažem, 7-8 godina, da je već osoba koja ima samo stomak ili stomak plus još jedan, nazvala sam to premetabolički sindrom, da ta osoba već ima višak insulina u krvi, već ima insulinsku rezistenciju, već ima taj CRP blago povišen ili faktore tromboze, već ima smanjenu antioksidantnu zaštitu. Prvo smo preko 3 enzima radili i ta osoba je u velikom riziku već da pređe u ovaj metabolički sindrom. I to je taj trenutak kad mi moramo da delujemo. Kako motivišete ljude?
Kako ih motivisati? Važna je volja, važna je motivacija. Pa znate kako? Istinom. Samo istinom. Znači, vidite, kad krenem predavanje, ja krenem o bolestima, ja njih uplašim, ja njih prepadnem. Ja ih prepadnem i znate kako oni to, oni svako tu prepoznaje sebe, prepoznaje nekog svog bližnjeg iz porodice, neko dete, prijatelja, kuma, rođaka. I onda sve to pričamo, pričamo i šta je ta stomačna gojaznost i koji su to rizici i onda dajemo rešenje. Onda dajemo rešenje kroz mediteransku ishranu, onda dajemo rešenje kroz post, onda pokazujemo primere naših pacijenata koji su uspešni. Kao što ja imam jednog mog studenta koga stalno pominjem, koji je sa 173 kg i sa svim faktorima prisutnim, malo prepobrojanim i svim bolestima malo prepobrojanim, čak i šećerom i pritiskom, uspeo kad je izgubio 73 kg i kad je došao na 100 kg da sve faktore metaboličkog sindroma poništi i da nema ništa i da danas ima sina od 2 godine i da se oženi i završi fakultet. E tako mi je danas došla osoba ženskog pola sa 150 kg i sama je sebe nazvala, ja sam, kaže, nazvala njegovim imenom. Da, želim, kaže, isto to da postignem. Evo, ja sam pre 2 sata s njom bila u razgovoru. Dakle, pozitivni primjeri kao inspiracija. Pozitivni primjeri i ona prosto to želi, ona to vidi. I zato moramo te primjere da istaknemo i da ih dovedemo nekad i u emisiju i da prosto oni sami ispričaju kroz svoje iskustvo šta su učinili, kako su došli do tog rezultata. To je mnogo važno. I znate šta je još važno? Mora da se radi sa svojim pacijentima mnogo. Nama ne treba, to je ono što ja studentima svojim pričam. Ne treba da nam bude teško. Nekada činimo razgovor s jednom osobom, pa kad jedan život spasemo, pa mi smo mnogo učinili. A zamislite kad vi u grupi, te grupne terapije i ta velika predavanja gdje dođe 100 ljudi, koliki je to efekat onda, pa razmena mišljenja, pa diskusija. Znači, ne treba im biti teško, znači, mora da daju sebe. Mora da daruju sebe drugima, da im ne bude teško. To je ono najviše što mogu da učine. Moram da kažem na ovom mestu da za vas kažu da lečite i znanjem, naravno to se od vas i očekuje, stručnost i znanje, ali da lečite i svojim pristupom pacijentima, što je naravno takođe deo od koga zavisi ishod svake terapije. Da, pa to je možda taj neki koji ja ranije nisam imala, ali danas imam, to je taj holistički pristup, znate. Čovjek ne dođe zbog jednog problema, neko koji je njemu u tom trenutku najveći. Ženica dođe recimo zbog čvora, štitaste žlezde i to je sad kraj sveta. Ona već vidi da ima rak, znate. Ja je gledam onako, vidim da je ona već gojazna. Ja se kažu, pa nije vama to, ništa neće biti, ispitat ćemo taj čvor. Rešit ćemo to. Pratit ćemo. Ali vaš veći problem je rizik za infarkt. Vaš veći problem što imate rizik za depresiju, možda i za karcinom. Onda me ona pogleda, kako? Pa tako. Istinu moramo govoriti. I moramo se posvetiti, moramo biti posvećeni. I moramo vidjeti čovjeka, mora se vidjeti čovjeka. Moramo vidjeti čovjeka, moramo gledati čovjeka. Koliko se promenilo vaše shvatanje zdravlja od vremena kad ste bili mladi lekar pa do danas? Pa znate, učimo, stalno učimo. I to ja već 30 godina radim ovaj posao. Ali neka životna, nova iskustva nam donose i nova saznanja i nov pristup, što je veoma važno. Gde je tu mesto duhovnih potencijala, duhovnih potreba? Veliko mesto. Veliko mesto. To je ono što ljudima nedostaje. Ljudima nedostaje priča, nedostaje razgovor, da budu saslušani, da ih neko razume. Često se ljudi zaplaču u tim razgovorima. Znate, krenu suze, ali to su suze blagodati i treba da se zaplaču. Jer ih negde nekom rečju dodirnete. Evo, sad ću reći, recimo, šta je to interesantno. Sad, vratili smo se sa pokloničkog puta. Evo, upravo donosim vam veliku blagodat. Pre 3 dana bili smo u Grčkoj, jedna grupa, 32 nas je bilo. Išli smo na put, vodio nas je sveštenik, otac Milomir Stevanović iz sela Provo, gde se gradi crkva Majke Božije Kazanske. I zaista smo, udahnuli smo svu onu energiju i snagu i grčkih, velikih, velikih svetinja. Možda mogu samo pobrojati, toliko smo toga videli, ali prosto evo, osjećam potrebu da vam kažem samo kojim smo putem došli. Možda i ovaj cvijet da uzmem u ruke, ja vam ga nisam slučajno danas donela ovde. Ovo je jedna divna orhideja koja je doneta iz manastira Ksenja, Bogorodica nepoznata u Grčkoj. To je bilo prvo mesto u Grčkoj gde smo svratili, a na putu smo bili prvo u Prohoru Pčinjskom, velikom našem, da kažem, svetom mestu. Poklonili se moštima Prohora Pčinjskog, obišli vladiku Joakima u Kumanovu,
A onda kada smo zorom ušli u Grčku, otišli smo u Ksenju. To je manastir koji smo neki od nas prvi put videli. I zaista tamo se nalaze velike svetinje, nalazi se deo pojasa Presvete Bogorodice. Mi smo darovali sve ove svetinje, nosili smo iz Srbije svetinje i naše iz Srbije i neke svetinje velike iz Rusije, ali smo i mi darovani velikim svetinjima koje su sa nama došle. Pa evo i ovaj cvet je nešto što sam od monahinja dobila i koji je ceo put, evo prošlog utorka sam ga dobila upravo ujutru, danas je 7 dana, to je jedna divna orhideja sa 8 cvetova koja je prosto sveža potpuno. Ona je ceo put prošla na nama. Dakle, a evo da kažem gde je put išao iz manastira Ksenja, otišli smo na ostrvo Evija u manastir pravednog Davida i starca Jakova. Zatim na Evi bili smo u gradu Neoprokopionu kod svetog Jovana Rusa, velikog iscelitelja takođe. A onda posle svetog Jovana Rusa odlazimo u Kamarizi kod starca Nektarija Vitalisa, gde smo dobili veliki blagoslov. Odatle odlazimo u Pantokrator manastir, u jedno veliko svetilište u Atini, gde je danas već svetac Porfirije, dakle nekada znači, provodio vreme. A onda odatle napuštamo znači, Atinu, odlazimo na Eginu. Tu ću se zaustaviti nešto da kažem, kako ništa u životu što se desi, nikad se ne trebamo sekirati zbog nekih stvari, jer nikad ne znamo zašto neki događaj, šta će sledeće drugo da nam donesi, da zapravo ništa nije slučajno. A tad se desilo da smo izgubili brod u 11 sati koji je vozio na Eginu. I tako bilo je malo tako sekiracije zbog toga. Međutim, to je jako dobro u stvari što se desilo. Da zahvaljujući na našoj sestri u Hristu, Nataliji, koja živi u Atini, ona nas je odvela da vidimo tu u Luci Pirej nekoliko manastira. Gde smo mi, zamislite, desilo se u manastiru cara Konstantina i carice Jelene i u manastiru evanđeliste Luke, da su nama izneli mošti, nisam očekivala da ću to videti, svetog Luke Simferopolskog, znači ruskog velikog, dakle, iscelitelja i uopšte u svetog Nektarija, možda se smatra najvećim iscelitanjem 20. veka i njega slavi naša Vojno-medicinska akademija. Mi smo tražili svetog Luku, a onda su oni izveli svetog Luku u Simferopolskoj i u dve crkve smo našli, imali priliku da celimo njegove mošte. To je isto veliki radostan događaj. Sa posebnim, dakle, nadahnućim emocijama ste se vratili sa tog puta. Jesam, zaista. I onda odlazimo kod svetog Nektarija, tu noćimo u manastiru, tu srećemo grupu iz Rusije, iz Moldavije. Dakle, jedna grupa sveštenik i jedna monahinja i nekoliko iskušenica. Oni su bile te noći isto su noćili kod svetog Nektarija. Poklonili smo se moštima. Mnogi od nas odlaze već više puta i prosto je to za nas uvek veliko, da kažem, velika blagodet da priđemo i njegovom grobu, da obiđemo sobu u kojoj on živeo. A onda smo otišli još u jedan manastir, Hristi Leontisi, koji je isto na Egini, koja je posvećena Bogorodici veoma značajno za rađanje dece. I to je možda lepo da kažem. Pročitali smo molitvu, grupnu molitvu za sve buduće majke Srbije. To mi je bila nekako želja, znate, jer ja u mom telefonu imam sve te moje ženice i ja uvek uz njihovo ime napišem trudnoća, trudnica, onda jednim klikom, znači sve su one tu, znači ne samo za te koje lećemo, nego i za sve buduće, za sve one koje se tek javljuju. Mi smo očitali tu molitvu i kad smo se vraćali u kripti dole gde je pogubljen Sveti Nektarij u Solunu. Tu smo očitali molitvu za buduće majke Srbije. Mislim da je to jako značajno. Da se vratimo temi sa kojom smo započeli današnji razgovor, a to je dakle post. Ali pre toga moram da kažem da je nešto što uvek ističete kao važno, pozitivan način razmišljanja, pozitivne misli. Kao nešto što utiče i na to sa koliko ćemo se motivacije boriti za svoje zdravlje. Pozitivnim mislima mi prizivamo i pozitivan ishod. To mora da bude u nama. Jednostavno moramo da jačamo. Pozitivne misli i smirenje. Smirenje. I zato je post dobar. Zato je post dobar. Ja sam ovih dana nešto o stresu pisala. Jer vidite, vi kada ste u postu, vi imate ne samo hranu, znači kojim postižemo, da kažem, i redukciju težine i sve to, vi imate i duhovno smirenje. A kad ste duhovno smireni, vama se
dakle, ih hormoni stresa smanjuju. Adrenalin, noradrenalin, kortizol, glukagon, hormon rasta. Pa kad se ti hormoni prosto smire i smanji njihovo lučenje, onda mi na taj način, to su hormoni stresa, mi na taj način ublažavamo stres. I ublažavamo sve one bolesti do kojih stres dolazi, dovodi. Da. A to su autoimune bolesti, sve autoimune bolesti, bilo da se radi o bronhijalnoj astmi, Hashimoto tiroiditisu, ulceroznom kolitisu ili nešto drugo, i bolesti stresa koje dovode do onih najtežih bolesti o koje smo isto pominjali, a to je karcinom. Znači, postom ćemo mi smirenjem da preveniramo i gojaznost i da smirimo krvni pritisak i da smirimo, dakle, sve faktore ateroskleroze, ali ćemo da delujemo i na autoimune bolesti i na karcinom. To je jako važno. Čime biste, evo, da današnji razgovor zaključimo? Kojom preporukom ljudima koji nas gledaju? Preporukom? Pa mnogo je preporuka, ali možda ono što ja volim uvek da završim, da je to praštanje i molitva. Da nam to bude prosto sada u postu, da pokušamo da oprostimo jedni drugima sve. Da nemamo u srcu ni jednu lošu misao. I time ćemo da imamo svoje, da kažem, smirenje. Time ćemo da imamo radost u srcu. To je mnogo važno. Nije lako, ali moramo da se uzdignemo, da oprostimo. Možda i onima koji su nam nekad nešto u životu učinili. Jer tim činjenjem oni su nama mnogo pomogli. Oni su nam pomogli da danas budemo ono što jesmo. Jer bez toga mi ne bi bili ovo što jesmo. Znači, sve je to uzročno povezano. Dakle, molitva i praštanje. I ono što je mnogo važno, što je mnogo važno za život, a to je ljubav. Da negujemo ljubav u srcu. I da delimo ljubav. Da je nesebično delimo. Jer ona će nam se vraćati. Ona će se umnožavati. Bićemo svakim danom bogatiji. Vraćat će nam se ta energija. To bi bila poruka. Dakle, post kao podvig, ali i kao prilika i način da nam bude bolje, ali i da budemo bolji. Hvala vam na današnjem razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, vama hvala što ste bili uz emisiju Vera i zdravlje televizije Hram. Do narednog susreta želimo vam dobro zdravlje i svako dobro.